Poslednja zaključena cena pšenice na produktnoj berzi u Novom Sadu bila je 16,5 dinara po kilogramu. U ovom trenutku obim trgovanja pšenicom je mali, što je očekivano jer je žetva u toku. Sve što se dalje vreme bude odmicalo, možemo generalno očekivati da cena ipak ima neki mali uzlazni rast. Dakle, to su jednostavno pravila tržišna, pritisak ponude i dalje najveći u vreme žetve. To je prvi novac koji naš poljoprivredni proizvođač dobija. Veliki deo naših poljoprivrednih proizvođača je prinuđen da pšenicu proda da bi zanovio svoju finansijsku kondiciju kako bi mogao da uđe u jesenju kampanju. Tako da je pritisak ponude, kažem, najveći upravo u tom periodu neposredno posle skidanja useva, što konsekventno dovodi i do relativno niske cene. Cene ostalih poljoprivrednih kultura takođe su bile na nivou petogodišnjeg minimuma. Ipak u proteklih nedelju dana beleži se rast. Kukuruz je trenutno 16 dinara i 30 para po kilogramu, a soja 38,5 dinara. Ne možemo u ekonomskoj 2015. i 16. godini očekivati spektakularno visoke i dobre cene i dobre tržišne okolnosti iz prostog razloga što je bilansna situacija i u svetu i kod nas ide u prilog velike ponude, čak dosta veće i velikih prelaznih zaliha u odnosu na aktualnu tražnju, što naravno ima za posledicu i relativno niske cene, koje će eto biti osnovna karakteristika i obeležje ekonomske 2015. i 16. godine. Berzansko trgovanje poljoprivrednim kulturama u Novom Sadu u prvoj polovini godine bilo je slabijeg intenziteta. Očekuje se da će nakon žetve obim biti znatno povećan. Cene kultura zavisiće u mnogome i od međunarodnog tržišta, pre svega od kretanja na američkom i tržištu Evropske unije.